I ljudi, veliki pozdrav za vas, evo da vam se javim. Znači, šta se dešava? Dešava se mnogo toga. Dešava se sad to da se spremamo za put. Muž sad ide da kupi karte. Što se tiče karata, znači, katastrofa. Ja ću sad da vam snimim, evo baš sad da vidite, znači, koje cene oni stavljaju. Ja mislim da se cijela ova frka oko korona da me podigli cene karata za putovanje, jer ovo stvarno nije normalno. Nikad nisu bile ovoliko skupe, ja ne znam šta se ovo dešava. Uglavnom, idemo preko Astane, zato što imaju veće avione. To je jedna stvar. Znači, prva stvar su cena karata. Druga stvar koja je zajebana, imamo tri zajebane stvari. Druga stvar jeste ta što Srbi mogu da dođu u Moskvu, da uđu u Moskvu, to je da uđu u Rusiju, jedino ako putuju iz Srbije. Ja letim iz Kazahstana, imam naravno dokumentaciju, dokumenta, međutim mogu da mi pravi probleme i kada krećemo odavde i kada stignem tamo, tako da zvali smo sve žive one granične službe i nadamo se da neće biti problema. Pričali smo i sa našim ambasadorom i sa ambasadorom kazahstanskim koji je u Beogradu, pošto sad imamo kazahstansku ambasadu u Beogradu. Uglavnom, pričali smo, danas je muđe imao sastanak sa konzulom Rusije, uglavnom, nadam se da će sve bude kako treba. I to je to. Mislim da će ovaj vlog ići u nedelju i verovatno ću ga uploadati iz Astane. Ne znam, vidjet ću koliko ću imati materijala. Uglavnom, izveštavat ću vas jako često, bit će dosta videa, tako da stay tuned. I sad ćete da vidite scenu karata. Ja mislim da sam mogla još jedan love bracelet kartije da kupim za te pare. I, dragi moji, idemo sada da vidimo neke stvari da uzmem. Ne znam, me čujete kod nas je crvena zona sa koronom, tako da ćemo nositi maske. Aj, ribe! Ljudi, kupila sam sve u Berški, sve kod bogača. U Zari sam uzela samo dve majice. Vratila se u Berški, jer mi se u Zari ništa ne sviđa, idem da uzmem i pantalone. Vratila se u Berški, kupila sam još tri para pantalona, zato što mi se ništa drugo ne sviđa. Završila sam sa kupovinom, idemo po dečicu. Znači, kupila sam sve živo i sve opet iz Berške. Ovo je obično. Filja! Ćao svima, dobro jutro, ne znam šta je, pola 11 je, trebamo do 11 da stignemo da damo analizu PCR test i da vidimo šta se dešava. Ljudi, evo nas u ambulanti, sad smo dali testove, tako da nadam se najboljim ishodu, da bi mogli sutra da letimo, tako da... Doručkovali, ali nisam snimala. Ljudi, da se javim dole, imaju ovde vakumne pakete. Nadam se da ima, ako nema se javila sam se. Negativni smo. A, imaju dobre, dobre, dobre. Bolje šoj, mali. Sve smo uzeli. Dakle. Sam ponovo ovo čudo nuc. Za balzin za usne, ne možda se nebozna. Balzin za usne, znači spremamo se, ovo se nešto moram da imamo u Moskvi, zato što je tamo katastrofa. Ledeno. Se smerti. Ljudi, kreće pakovanje. Mislim će jedan biti muže, jedan dece, moje malo veće. Ljudi, napolje sneg. Znači, gledajte, molim vas. Ulica savršena, niko nije kročio. A ja sam u patikama muža. Da, stajo. Top, idemo da otvorimo Tamili. Gledajte ko je kod nas u dvorištu. Idemo da otvorimo Tamili. I muž treba se šiša. Ja trebam da kačim kosu, da je perem i da je kačim. I to je to Tamil. Tamil. Ha? Wow, to je. Znači led. Da li smo da imamo avion? Ti domaš nje budić? Ljudi, nismo krenuli.
Stigli smo na aerodrom. Šta da vam kažem, postoje nekoliko varijanti ishoda svega. Pričat ćemo malo kasnije. Uglavnom, juče je bila avio katastrofa, pao avion. Tako da ne znam šta se sve dešava, nadam se da će sve biti kako treba. To je prva stvar. Druga stvar, što se tiče dokumentacije, Rusija, Engolik. Sada ću vam pričam, zato što će se vidjeti. Znači, dragi, šta se dešava? Dešava se to da u Rusiju možda se uđe Srbi, mogu uđu samo iz Srbije. Ja imam dokument koji potvrđuje da živim u Kazahstanu, tako da se nadam da će biti ok. Međutim, mogu da napravim problem i sada čekam što će se desiti. Problem. Svaki put. Znači, znao sam da ne trebamo kroz VIP. Prošli put se desilo i sa Sanje kad smo kroz VIP, sećate se. I evo sada da vidimo. Mislim, mogu ovdje da me zaustave, mogu da me zaustave u Astani, pošto imamo preko Astane. I mogu da me zaustave tamo gdje stignemo. Mislim, tako da... Znači, nevjerovatno šta rade ovdje ove korone, znači kako sjebu sve. Znači, ću da prođem, ne znam. Šta se juče desilo, pao je avion, znači juče je bila tolika magla, ne znam da sam snimala, nisam ja mislim. I pa je vojni avion, 4 poginuli, 2 se bore za život, nažalost. Nažalost, ne znam. Sletali su, da su sletali, da li je, ne znam kako udario avion, ali na pisti ovde, na ovom aerodromu, se srušio juče avion, tako da veliki neki vojni. I za stane je letao, znači dana, tako da eto. Prosto duh. Ljudi koji su poginuli i ništa. Uglavnom, sve niti živi. To je sve što ću kažu. Svi moramo da ga cenimo. Sofija. Ljudi, idemo da platimo. Ljudi, šta sam obukla? Crno, sve crno. Cipele nisam ni obrisala, tako da htjela sam malo da idem do toalete. Međutim, tamo je toliko ljudi dole, nevjerovatno. Mi smo se popeli gore, čak i gore, evo, ima ljudi. Mislim da nema toalete, tako da moram dole, a lav se bava. Nalazimo se u VIP delu, tako da i nemam karmen. Gledajte kako sam manje ustar, sam stavila puder, tako da... Ovako mi želim. Sofija je bio lava. Učena, gledajte kako, nismo iskinuli zeca jer je hladno, ima haljinu i onda hoda ovako. Evo da vidite, ovo je gornji deo sale. I onda imate ovdje da kupite ovaj kostim. Ljudi su dole, mi smo obično dole. Ljudi, idemo na bord. To je zelo. Ovdje je bilo nesreće, ne znamo li tamo nekada. Nasveći da se pogovec. Ljudi, da znate kako se sedi avion? Lago da ste evakuacijali. Ljudi, moram malo šampanjac. Gospodin se Sofija ide. E, dragi moji, sad čekamo, ne znam da čujete. Uglavnom, što mi smo poleteli, a kasnije 5 minuta 10. Mi imamo sljedeći let, sad i 2 sata, poslije sljete na ovom. Gledala Sofija, a ovo gleda Lav. Lav gospodin legao na jastuk i uživa odlut savršenstvo. Ovo je sada kod tate, tata evo ga tu. Sa milica čeka da ždeva. Negdje da jedem, hoće da pošelje Sofiju, a ja imam moram stoj negdje da stavim. Sve što bi biti. Ljudi, šta smo dobili? Imamo slatkiše neke, ovo je super, ja mislim. Imamo piletinu, ovaj deo sam dala Sofiji. Imamo salatu. Lav također jede. Tako da, eto. I gospodica jede. Ja sam bukvalno mnogo malo pojela. Ali sam pojela slatko, vidite. Ja sam prasa, pojela sam i drugi desert, tako da, lagi se mi. I neću da padem lic, da me ne bi gledali čudno, jer ako se ne gledaju čudno što se snima. Ali, ste ovo još pozvati, nam je ostalo, jeli smo i sad ću čekamo sljedeći, da se počinu početi za spuštenje. I ljudi, u Nur Sultanu smo.
Imamo let za 2 sata, muž se juri sa lavom, sve je okej. Okay. Ja sam imala, baš sam bila nekako iscimana posle onoga što se desilo juče, tako da ono kao baš sam malo više, ono kao ne znam. Mislim, kapirate, kad se to desi na aerodromu sa kog trebate da poletite i kad ljudi izgube život, znate kako, uglavnom. Ništa, idemo sada da vidimo šta se dalje dešava, nadamo se da neće imati problema oko ulaska na avion, a posle toga kad stignem u Moskvu, ako daj Bože sve bude kako treba, kad stignem u Moskvu da uđem, tako da držite palčeve, ja ću se ovde odjaviti, ovde vam odjavljam ovaj vlog, ljubim vas puno, lajkujte video, subscribeujte se i gledajte me malo češće, pošto ću sada izbaciti videa svakog dana, ili svakog drugog dana, ali potrudit ću se svakog dana da vam malo više pokažem Moskvu, ljubim, čao!